Pšenica i ječmovi u staropazovačkom napretku su posijani u optimalnom roku, tako da su se normalno razvili i u fazu za prezimljavanje ušli u punom bokorenju kao i uljana repica. Mislim da sve te pšenice i ječmovi imaju izuzetno dobre šanse da dobro prezime. Što se tiče uljane repice, ona je uz zimu ušla takođe u jako dobroj formi. Međutim, problem uljane repice je taj što se čvor bokorenja nalazi ili u nivou zemljišta ili malo iznad njega. I samim tim puno teže podnosi te niske temperature. Hladnoću najbolje podnosi pšenica, čak i do minus 20 stepeni, dok je uljana repica najosjetljivija. Dobro bi bilo da je sneg došao i ranije. Mi smo imali čak jako dobro vreme za kaljenje useva, konkretno i pšenice i ječme i uljane repice, zato što su se temperature u novembru i početkom decembra spuštale sa nule na minus 7, minus 8 stepeni i onako prilično prekaljene, znači dobro pripremljene, ušle su jedan, dva dana smo čini mi se imali tako nekih 15-16 stepeni, a da nije bilo snega, znači sve to nije bilo pokriveno. Sneg je dobrodošao svim ozimim kulturama jer štiti useve od niskih temperatura. Problem može biti na parcelama gde nije rađeno trovanje miševa jer ovi glodari savršeno funkcionišu ispod snega i mogu da naprave dosta štete, upozoravaju stručnjaci. Zbog vremenskih uslova u odnosu na prethodnu godinu stanje će biti narednog proleća mnogo nepovoljnije. Prošla zima je bila puno toplija, naročito februar, izuzetno topao, vlažan i pšenica iz zime izašla razvijena i iz bokorena maksimalno krenula je vrlo rano u vlatanje. To je bilo jako puno bokora na samoj biljci, tako da je puno obećavala. Sad sigurno to nećemo imati. Pretpostavljam, ako ne bude ovako šteta, znači ako ne bude oštećen čvor bokorenja, bit će vrhovi listova sigurno nekrotirani i tu će biljka opet trebati puno više snage, energije i hrane da bi nadoknadila to što je neophodno. Prihranjivanje useva će biti neophodno, ali za sada ono nije moguće. Ako se nastavi hladan period, biljke neće biti aktivne i zbog snežnog prekrivača azot će se isprati, tako da treba sačekati povoljnije vremenske prilike i po mogućnosti uraditi uzorkovanje zemljišta.